Besedeći na pokrajinskom takmičenju u besedništvu učenika gimnazija Vojvodine, Nikola Gašparić, učenik Staropazovačke gimnazije, osvojio je prvo mesto jer je svojim načinom govorenja i sposobnošću ubeđivanja šarmirao publiku i razoružao žiri. Zašto stojimo ovde dokoni? Šta je to što gospoda žele? Šta bi oni hteli? Pa je li mir tako dragocen? A život tako sladak da ga vredi kupiti po cenu lanaca i ropstva. Ovo je samo deo besede Patrika Henrija "Dajte mi slobodu ili mi dajte smrt", koja je Gašpariću donela pobedu na takmičenju na kome su učestvovali učenici iz 9 vojvođanskih gimnazija. Kada sam osetio da se publika i ja razumemo, da sam osetio njihov puls i da to što sam govorio nisam bio ja, već da sam bio katalizator publike koja se saživela sa mojim govorom, i dala mi najduži aplauz. Šta za tebe znači besedništvo i kako ga ti možeš iskoristiti u svojoj budućnosti? Besedništvo je umetnost iskazivanja stvari koje osjećate ne samo vi, već i šire narodne mase. Može se upotrebiti u užem profesionalnom smislu, ali i u svakodnevnom životu. Takmičenje se organizuje s ciljem da se podstakne negovanje lepe reči, uprkos savremenom dobu u kome preovlađuje tehnika i tehnologija, kako bi se podsjetilo na njihov značaj i snagu. Veoma je bitno kada se neko priprema za takav posao kao što su budući advokati, profesori, političari, bit će mnogi, nadam se, od naših učenika uspešni, da je veoma bitno da znaju da govore, jer tu postoji naravno pravila, postoje govor tela, pa kako se govori, da sve to lepo znaju da uklope. Pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete, organizator i domaćin takmičenja bila je gimnazija Laza Kostić u Novom Sadu. Ovo je treće takmičenje. Izvodi se u dve discipline. Jedna je da učenici, znači moramo kao tim da idemo, dva učenika. Jedna je disciplina gde se piše na zadatu temu rad, hrabre sreća prati, a druga je tema, to je beseda izabran nekog klasičnog besednika koja već postoji. Pored Gašparića na takmičenju je i Staropazovačke gimnazije učestvovao i učenik Marko Bežanović, a mentori su im bili Sandra Fabijan i Dunja Gajin.